Slika koja se prethodnih 10 godina nije viđala u osnovnoj školi Momčilo Nastasijević, puna učionica đaka prvaka. Uz pomoć donacije kompanije Tetra Pak učionica je renovirana i nabavljena su savremena nastavna učila. U ovom odeljenju ima čak 30 prvaka, u školi 80. 61 dete pohađa celodnevnu nastavu, pa osim što stiču prva znanja, sa drugarima iz klupe se tokom dana i poigraju ili zaigraju na kreativnim radionicama. Šta radi predsednik opštine još nisu savladali, ali kako bezbedno preći ulicu na putu do škole, sasvim sigurno hoće uz pomoć pažljivka. Lepo, izvolite Nina. Hvala. Šta se kaže? Izvolite. Kako se ti zoveš? Dunja, bravo. Nastavu nimalo ne ometaju radovi koji se izvode. Škola je po konkursu od Ministarstva prosvete dobila 2, a od opštine još 3 miliona dinara, pa će renovirati svih 6 mokrih čvorova. Mi smo imali problem sa kanalizacionim sistemom, te su cevi već postale porozne, tako da su prosto i ugrožavale zdravlje učenika. To je sve zamenjeno, zamenjena je kompletna vodovodna instalacija, elektroinstalacija, zamenjeni su radijatori, znači kad kažem adaptacija, potpuna adaptacija sanitarnih čvorova. I kada se završi, to će biti zaista lepo. Opština je za obrazovanje ove godine izdvojila čak 110 miliona dinara, što je nešto manje od desetine budžeta. Međutim, dobar deo novca otići će za isplatu troškova prevoza nastavnika, što u ranijem periodu nije obavljeno, pa su mnogi nastavnici i profesori tužili škole u kojima rade. Naime, postoji profesori koji žive pored samih škola, a koji naplaćuju prevoz, što je po meni nelogično, i gledat ćemo da u saradnji sa ministarstvom ispravimo u budućnosti da ne bi imali tolike troškove, a sa druge strane mi nećemo moći više da uložimo tolika sredstva u obrazovanje i u školu ako budemo nastavili da imamo tužbe od samih profesora koji bi, mislim, i oni trebali da brinu o kvalitetu obrazovanja za naše učenike. Pogotovo ima tu jedna nelogičnost da je direktorka 4. osnovne škole, Emina Đurić, tužila samu sebe za isplatu novca koji nije isplaćen u prethodnom periodu. Zašto je se to tako uradilo posle promene vlasti, meni jednostavno nije jasno, ali svakako opština će sve svoje obaveze ispuniti. Ministarstvo za rad i socijalna pitanja obezbedilo je 1 milion dinara za rad još 10 personalnih asistenata u gornjomilanovačkim školama. Tako ih sada u ovoj školi ima 5, što je u mnogome olakšalo nastavu za 39 učenika koji pohađaju nastavu po posebnom i privremenom planu.